Ove nedelje u žiriju šoa Nikad nije kasno našla se pevačica Rada Manojlović. Na snimanju emisije sve je teklo po planu, sve dok joj jedan takmičar nije, žargonski rečeno, pomerio živac. A zašto pevačica nije mogla da se smiri i šta je takmičar odgovorio, pogledajte u prilogu. Čekao sam da ti dođeš u živiju i da se sada... Baš mi je drago što se... Ne žalim što sam došao u isti put sada. Koji je to takmičar uspeo da dirne u srce popularnu pevačicu i šta se još dešavalo na snimanju, saznaćete u ponedeljak u 22 časa kada se emituje šou Nikad nije kasno.